Ne slažem se sa kolektivnim kažnjavanjem srpskog naroda. To je juče rekao Oliver Varhelji nakon razgovora sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem. Izrazio je, kako kaže, nadu da će tokom mandata nove Evropske komisije Srbija ući u Evropsku uniju. Kaže da su vrata Evropske unije otvorena za prijem novih članica, kao i da je moguće da se to dogodi za 5 godina. S druge strane, procena predsjednika Vučića je da u Evropsku uniju pre Ukrajine neće ući ni jedna druga zemlja. I sad je pitanje da li ćemo se, bar do kraja ove godine, približiti otvaranju svih poglavlja, kako to Vučić očekuje, koje su to reforme pred nama i šta nas to sapliće na putu ka Briselu. Moji gosti ovoga jutra, Nataša Dragojlović, bivša koordinatorka Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji. Dobro jutro i dobrodošli. I sa nama je Dragoljub Kojičić, politički filozof. Dobro jutro, dobrodošli. I mnogo vam hvala što ste ovoga jutra u Uranku. Dakle, da li je zapravo juče to što je rekao Varhej za nas potpuno novo poglavlje u odnosima sa Evropskom unijom? Dakle, da li smo dočekali da Evropska unija vrlo jasno kaže direktno da nas žele ono čemu smo se nadali prethodnih godina i to u narednih 5 godina. Pa vidite, Jovane, nije prvi put. Kakvi prvi put? Pa to 2003. godine nema ko nije rekao. Jedino je gospodin Juncker rekao za mog mandata se novo proširenje neće desiti, pa je to izazvalo vrlo negativne reakcije u državama kandidatima za članstvo, kojih je bilo duplo manje nego sada. Ajde, nije duplo manje, ali za 3 manje nego sada. I to je vrlo brzo ispravljeno jednim planom koji je predložila Evropska komisija za prijem novih članica do 2027. je trebalo da taj proces bude završen. Međutim, to se nije dogodilo. Dakle, tog licitiranja sa datumima i tako dalje bilo je dosta, ali perspektiva ulaska država Zapadnog Balkana, a sada i država bivšeg istočnog partnerstva, to je novo, a za države Zapadnog Balkana ta perspektiva jasna postoji od 2003. godine i ne postoji ni jedna deklaracija sa bilo kog samita je u Zapadni Balkan, sa Bleda, sa ne znam nije odakle više u kojoj ta perspektiva nije jasno podvučena. Ispravit ću se onda u pitanju. Dakle, jasno nam je da smo na putu Evropske unije, ali nam je isto tako jasno da su ta odlaganja konstantna u prethodnih nekoliko godina i jasno nam je bilo da će tih odlaganja biti. U ovom novom sada geopolitičkom sistemu kakav postoji, dakle, u novoj situaciji, novo nastalo je sa ratom koji se vodi u Ukrajini, ako Evropska unija želi Ukrajinu, bilo bi potpuno nemoguće, nefer, neprincipijelno primiti Ukrajinu, Gruziju i Moldaviju, a ne uraditi to sa Zapadnim Balkanom. Jel to možemo na taj način da čitamo? Da ćemo mi u stvari ući sada u Evropsku uniju zato što postoje neki viši interesi gde bi bilo potpuno neprincipijalno, nefer i nekorektno primiti te 3 zemlje, a da nijedna zemlja Zapadnog Balkana ne uđe u EU. Vidite, Jovana, bit će primljena svaka ona koja bude ispunila uslove. Ukrajina sada izgleda kao zemlja koja ne može da ispunite uslove. Apsolutno. To je zemlja u sred rata. Međutim, priprema se mirovna konferencija u Švajcarskoj i taj će se rat kad tad okončati. Besmisleno je što se uopšte i vodi. I vodi se zbog toga što je narod Ukrajine odlučio da bude članica Evropske unije. Dakle, to se Moskvi nije dopalo i u demonstracijama, dakle, koje su bile protiv te proruske vlade i premijera Ukrajine, dakle, ukrajinski građani su jasno rekli da su oni za članstvo u Evropskoj uniji. Nakon toga je Ursula von der Leyen rekla da su Ukrajinci spremni da poginu za to. E sada, nama nije bio uslov da poginemo i da umremo za Evropsku uniju, nego se zna šta su nama bili uslovi, šta su ti uslovi i za Albaniju, i za Crnu Goru, i za Severnu Makedoniju, i sada za Bosnu i Hercegovinu, koja je i ona konačno kandidat za članstvo. Dakle, mi uslove nismo ispunjavali, Evropska unija se nije pretrgla od toga da nas više motiviše, da kažem, ili pritiska, kako god, jer i oni su bili
u sred rasprava o tome kako da se Evropska unija reformiše, da može da funkcioniše sa više od 27 država članica. Krize su se jedna za drugom smenjivale, dakle finansijska kriza je bila, kriza evra, zatim je krenuo COVID, rat u Ukrajini, dakle mnogo toga je bilo, migrantska kriza koja je također predstavljala veliki problem za Evropsku uniju i ta odlaganja koja vi pominjete tačna je to konstatacija, međutim odgovornost je na jednoj i na drugoj strani. Bolje bi bilo da smo mi to vreme do početka rata u Ukrajini, mislim na ovu totalnu invaziju, ne na početak 2014. godine, tada je trebalo da shvatimo i mi i Evropska unija kuda taj rat u Ukrajini vodi. To su jasni geopolitički znaci bili da svaka zemlja na obodu Evropske unije može biti izložena nekakvom bezbednostnom riziku ili bezbednostnoj pretnji i da je samim tim bezbednost Evropske unije ugrožena. I sada, mi smo kao civilno društvo to svim evropskim zvaničnicima govorili, oni su svi to kao kapirali i sve se to nalazilo u tekstovima deklaracija i obećanja da Evropska unija nikad neće biti zaokružena i cela dok u nju ne uđu države Zapadnog Balkana. Pa evo vidimo, ovo je 2024. i sad mi pričamo o 2029. Ok, ono što ja sada mogu da kažem jeste da za 5 godina taj posao može da se završi, jer postoje zemlje istočne i centralne Evrope koje su to taj proces završile za 5 godina, onda kad je postojala jasna politička volja, i moguće je da recimo Srbija bude 29. članica Evropske unije, te se ja ne slažem sa predsjednikom da pre Ukrajine niko neće ući. Ući će Crna Gora sigurno, a od vlade koja će voditi Srbiju do 2029. zavisi da li će ta druga zemlja biti i Srbija. Šta vi mislite? Vi ste malo pre, prosto u svom pledoajeu za otvaranje ove teme, rekli, što bi se reklo, uzeli ste mi reči iz usta. Pre svega, objasnit ću čemu se radi. Donekle bih se složio, naravno, da smo više puta čak i prevareni u licitiranju sa datumima kada će biti Srbija primljena. Ja sam, recimo, kao euroentuzijasta tada očekivao da će sigurno biti ta 2007. godina, međutim, onda su primljeni svi drugi. Moram da kažem da sam na neki način bio i svedok, recimo, načina kako je Bugarska primljena. Oni su imali svoga lobistu i sponzora, to je gospođa baronesa Patricia Rawlings. Odlazio sam tamo, vidio sam kako to izgleda i bilo je sasvim jasno da će to ići mimo nekih strogih kriterijuma. Dakle, Evropska unija je apsolutno fluktuirala u tim svojim kriterijumima i mislim da je bila dosta proizvoljna. Međutim, sada, eto, tu ste vi pogodili moju lisicu, kako kažu Englezi, you killed my fox. Zato što ste rekli da sada će geopolitička situacija, vojno-strateška situacija i generalno politička situacija u svetu možda malo da prinudi Evropsku uniju da počne da razmišlja na jedan politički racionalan i konsekventan način. Tako da ja mislim također da imamo sada ozbiljnu šansu da budemo primljeni, ne samo mi, nego čitav Zapadni Balkan, da sad ne elaboriramo koji su to sve rezoni, ali... Dobro, ali imamo to poglavlje 35. E, sad ovako, zbog tog poglavlja 35 mi smo, da kažem, bili izuzeti iz te vrste racionalnosti. Otprilike, možete vi da ispunite sve uslove, ali ako ne priznate Kosovo, nećete biti primljeni. Međutim, čini mi se da sada situacija nije takva i da... Pa ste sad, nezavisno od samog Varhelja, dakle, on sigurno pripada jednoj političkoj opciji koja razume našu poziciju, koja na neki način je solidarna s našom pozicijom, ali isto tako mislim da se grdno varaju oni koji misle da je on došao da kaže svoje lično mišljenje. Dakle, to što saopštava Varhelj, to i Ursula von der Leyen i sam Borelj na neki način, da kažem, stoji iza toga. Ali će opet vam neko reći, to je odlazeća garnitura Evropske unije. Jeste, koja te... sprovodi politiku Evropske unije koja se ne menja ili može da se promeni. Dakle, da li ovo što mi čujemo danas od Varheja, od kojeg nismo to čuli za prethodnih nekoliko godina ovako eksplicitno i jasno, možemo da očekujemo i od ljudi koji će biti novi na tim pozicijama? Ja verujem da, zato što ovaj put, kao što rekoh, ne diktiraju proizvoljnosti, lobiranja, naklonosti buduću Evropsku komisiju,
nego će da diktiraju okolnosti koje ovaj put više nisu za zanemarivanje i da se onako, što kaže, gleda kroz prste. Dakle, mislim da će, da on, Valjhir, i hoće da kaže da je njegov optimizam povodom novodolazeće garniture i njenog mandata, kako je rekao, upravo biti jedna malo čvršća i obavezujuća logika interesa. E sad, ja bih samo dodao nešto ovako, pošto i predsjednik je rekao, a i vi ste malo prepomenuli, a i gospođa Dragojević je također pomenula, da nijedna zemlja neće biti primljena pre Evropske unije. Pre Ukrajine. U Evropsku uniju pre Ukrajine. Međutim, mislim ovako, također naravno to, ali da postoji jedan drugi deo tog silogizma. A on bi trebalo da glasi ovako, i nijedna neće biti primljena posle Ukrajine. Dakle, to je simultani proces. Ja mislim da Vučić juče je pomenuo taj termin simultani proces, zato što ste vi odlično rekli da bi to sad predstavljalo jednu takvu neprincipijenost da bi na neki način osporilo i... Da, ali Nataša je rekla drugu stvar. Dakle, predsjednik Vučić je rekao da će Ukrajina prva biti primljena, a vi kažete da će biti primljena Crna Gora. Ona kaže, ja se ne slažem sa tim što je rekao predsjednik Vučić, mislim da će prva Crna Gora biti primljena. Mislim da neće, pazite, sad naravno mi procenujemo... Jel treba da licitiramo mi sa tim? Dakle, da li će se... Ne. I uopšte, kako mislite da će se tolike zemlje primiti u narednih 5 godina? Dakle, da li će se primati jedna po jedna kako ispunjavaju zahteve? Da li neka možda neće biti primljena ako ne ispunjava zahteve? Jer, kako da kažem, vi možete svakome da nađete manu ako želite da je tražite. Pa upravo zato mislim da su sada okolnosti takve da se neće tražiti dlaka u jajetu, da se neće tražiti mana, nego da će se gledati koji je interes Evropske unije. Šta ćemo mi sa tim poglavljem 35? Dakle, u okviru poglavlja 35 imamo sada Ohridski sporazum, imamo potpuno jednu pad situaciju gde imate s jedne strane na stolu zajednicu srpskih opština i još neke obaveze koje treba da ispuni prištinska strana, imate s druge strane naše zahteve koje idu ka našoj strani, koje mi treba da ispunimo, dijalog se obavlja na tehničkom nivou, za to vreme na Kosovu zabrana upotrebe dinara, kažnjavanja, dakle potpuno jedna situacija koja ne vodi nikakvom dogovoru kakav je postignut Ohridskim sporazumom. Mi smo istu tu situaciju imali sa Briselskim sporazumom, gde je Srbija sve ispunila što se obavezala i parafirala tim sporazumom, i to smo nebrojeno puta konstatovali. I mi u Srbiji i svi međunarodni akteri, pritisak je na Prištinu da ispuni svoje obaveze u vezi zajednice srpskih opština, i sada mi vidimo da kosovski premijer to ne želi čak po cenu da ta entitet svoj koji država nije uvede u Savet Evrope. Sad zamislite vi dokle ta politička iracionalnost ide. Dakle, to smo imali i do sada. Da je napredak Srbije uslovljen ne samo obavezama prema Evropskoj uniji, nego obavezama iz dijaloga sa Prištinom, i da ocena napretka zavisi ne samo od Srbije, nego i od druge strane, dakle prištinske strane. To smo imali i do sada. E sada, da li će neko od Srbije tražiti da ponovo samo ona ispunjava ono što sad piše i u Ohridskom, bez da je zaključeno ispunjavanje svih obaveza iz Briselskog sporazuma, e to ostaje da se vidi. Pa šta mislite vidi iz iskustva, pa od, saradnje sa njima? Ne samo iz iskustva i saradnje, mi vidimo sada koliki je ogroman pritisak od ključnih zemalja, to su Francuska, Nemačka i Italija, na Prištinu da pošalje taj predlog statuta zajednice srpskih opština Ustavnom sudu Kosova, i da, pazite, on je mogao da pošalje taj nacrt statuta Ustavnom sudu Kosova, i to ne bi bilo prvi put. To je prosto uvek deo i taktike i strategije Prištine da nešto izigra što je međunarodni dogovor, i prosto ne razumeju suštinu obaveznosti i međunarodnog subjektiviteta, a tome teže. Oni to jednostavno to ne razumeju. Dakle, oni su mogli to da izbjegavaju, samo da pošalju to. Pa sad dok se izjasni taj Ustavni sud, pa dok oni kažu, pa dok se to ispravi, pa dok se to prilagodi, pa dok se to primeni, znate, to su mogle godine da prođe. Ali ne, on ni
to. Znači, sada ni taj nacrt statuta neće da prosledi Ustavnom sudu. Znači, to je potpuno neobjašnjivo, to je jedan apsurd i apsolutno politički neuračunljivo ponašanje, ali je dovoljno rečito da sponzorima kosovske nezavisnosti, onima koji ih podržavaju, prosto jasno stavi do znanja da taj čovek misli da on lično i njegova vlada mogu da ucenjuju čitavu međunarodnu zajednicu, uključujući one koji su sponzori njihove nezavisnosti. E sada, ako mi na tom primjeru vidimo da to može da radi Priština i tako jedno mali jedan entitet Kosovo, čija je ono međunarodna pozicija bukvalno hod po žici, ni tamo, ni ovamo, ako oni to mogu da rade Sjedinjenim američkim državama i ključnim državama Evropske unije, onda je stvarno pitanje kakva je geopolitička budućnost iste Evropske unije u sudarima sa mnogo jačim i važnim akterima poput Kine, poput, ne znam, ajde za Rusku federaciju, znamo kako taj sukob ide. Ali baš me čudi da vi to kažete. Zašto vas to čudi? Pa čudi me zato što, mislim čudi me, ne čudi me, nego mi je interesantno da na taj način analizirate u stvari jednu nemoć Evropske unije i Amerike. Dakle, jer tako bi možda analizirao neko ko nije proevropski nastroj. To nema veze s time. I mene Jovana u ovakvim ocenama i analizama obavezuje samo moja profesija. Ja sam politikolog za međunarodne odnose, a ne lobista bilo čiji. Ja imam samo obavezu prema svojoj profesiji. I to bi bio znak slabosti zaista. I zaista je neverovatno na šta sve aspiracije ima Evropska unija kao globalni igrač, a da ne može da reši ovakvu jednu stvar na Balkanu i to kao potencijalno žarište mnogo širih i mnogo dubljih kriza. To mora pošteno da se kaže, jer od prikrivanja te činjenice niko nema koristi. Znači, i ako pričamo prosto pošteno, ali baš sam htjela da pohvalim način na koji analizirate. Dakle, ako bismo pričali pošteno, da li bismo onda rekli, ako bismo se preselili na onu temu koja je za nas aktuelna i trenutna, jer ta Evropska unija je nekako na dugom štapu opet, dakle, te poruke juče Varheja koji kaže da se ne slaže sa kolektivnim kažnjavanjem, to nikad nije bio deo vrednosti Evropske unije, niti će biti. Stigmatizacija srpskog naroda nije održiv izbor. Da li je to istina koja nam je bila potrebna i neophodna da je čujemo? I koja je težina ovih Varheljevih reči u momentu kada postoji neka rezolucija o Srebrenici, kada postoji neki okvirni datum, a to je sutrašnji dan, mada još uvek nije 100% sigurno da će biti održana sednica, kada postoje sponzori rezolucije u kojima je Nemačka jedna od glavnih, a mi idemo u tu Evropsku uniju, kada su evropske države neke to podržale? Nesumnjivo da postoji prosto jedna klasa političara i u okviru Evropske unije, a i generalno, prosto u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija i u Sjedinjenim Američkim Državama, koja se slaže sa Varheljevim stavom, ali arhitektura, organizaciona arhitektura, pre svega Evropske unije, je takva da postoji, što bi rekli, pluralizam ideja, pluralizam različitih tumačenja. Znači, ne misle svi tamo isto. Pre svega je to, recimo, dve najveće zemlje ili politički najpotentnije u tom smislu, Francuska i Nemačka, nemaju baš identične stavove po svemu. Dakle, to je, da kažem, otvoreno pitanje, ali ono ukazuje na nešto, da mi nemamo protiv sebe en blok, jedan stav koji je protiv Srba, Bogu hvala. Znači, postoji jedno ovakvo mišljenje. Prosto, eto, da li je ono u manjini ili u većini, ili će neka nova kompozicija administracije u Europskoj uniji pokazati da je ona sličnija Varheju nego što je bila onima koji su bili za kažnjavanje Srbije. Ali postoji još jedna stvar koju ne smemo da prenebregnemo, kada sam već pomenuo tu složenu kompoziciju i arhitekturu Europske unije. Vidite ovako, znači, Europska unija sigurno, i to je prosto, ja mislim, jedan prirodno logični stav, ima ideju i interes da bude, kao što rekoh, što kompaktnija.
Međutim, albanski faktor u ovom trenutku, ne govorim samo o Kosovu, nego govorim sada i o Republici Albaniji sa slučajem posete Edija Rame, privatne posete koji iskoristi u političke svrhe. Znate, onkolozi bi odmah rekli, to je ta tačka iz koje može da eskalira karcinom, metastaze. Znate kako? Ja mislim da je ovo jedan od najvećih političkih incidenata, tih civilno-političkih incidenata u novijoj istoriji Evropske unije. Ili ja uopšte ne pamtim da je bilo nešto slično. Znači, dođete, održite jedan takav skup, jedan takav miting, a isto tako, sećate se da je pre nekoliko meseci i sam Kurti odlazio u Severnu Makedoniju, otišao u Severnu Makedoniju i također se priključio političnim skupovima. Znate šta, ako se to toleriše bilo kome, ako se, da kažem, takvi akcidenti tolerišu bilo kome, onda je klimava budućnost same Europske unije. Ja mislim da će ona zbog toga i zbog svih ovih ostalih okolnosti da bude pred vratima jedne nove, rekao bih, novog društvenog ugovora. Možda upotrebio sam metaforično taj izraz društvenog ugovora, da bi Europska unija imala perspektivu. Šta se pokazuje? Znači da u sadašnjem formatu, kako postoji, to baš sve ne funkcioniše tako dobro. Postoje mnoge razlike. Još nešto, znate kako, pojavio se i neki prosto totalitarni fenomeni ponašanja koje mi možda pamtimo iz vremena Aleksandra Rankovića. Znate, ne znam sad, da se nadziru politički protivnici, da se prisluš... Znate šta, mislim, to nije Europska unija za koju sam ja. Ja sam za Europsku uniju ona koja treba da bude, kao što rekao, kao euroentuzijasta, utemeljena na građanski pravima. Jeste hteli nešto ili samo se nakašljavate? Ne, ništa, samo mi je na trenutak zazvučalo čudno da neko želi da kazni Srbiju kroz ovu rezoluciju Ujedinjenih nacija o danu sećanja na genocid u Srebrenici. Dakle, niko ne želi da kazni Srbiju, jer Srbiju nije kaznio ni Međunarodni sud pravde koji je ocenjivao da li je u Srebrenici bio genocid ili nije. I rečeno je da jeste, ali da Srbija za to kriva nije. I, dakle, na tu presudu poziva se naš parlament, dakle, naša Narodna skupština, koja... Od 2010. Da bome, i koja je i sada važeća, kojom se osuđuju zločini u Srebrenici na način kako je to izrečeno sudskom presudom. E sada, ono kako sam ja razumela, tom rezolucijom se traži. Ona se zove o danu, Međunarodnom danu sećanja na genocid u Srebrenici. Taj datum se već obeležao u Bosni i Hercegovini i brojnim drugim državama. Sada bi također po toj neobavezujućoj rezoluciji taj datum, o datumu se radi, samo o datumu, taj datum bi bio dan sećanja na genocid u Srebrenici. I sada, da li bi to što je reč o danu sećanja na genocid u Srebrenici, koji će neko obeležavati, neko neće obeležavati, to nije obavezno. Samo se o tome radi u toj rezoluciji. Niko nije pomenuo Srbe, ni kažnjava. Pa šta tu ima sporno? Jedino je sporno što se pred našim očima u Gazi dešava ozbiljan genocid. Pa mi ne vidimo rezolucije o tome. Izrael je optužen pred tim istim sudom u Hagu za genocid. Vidjet ćemo da li će to biti dokazano i kakve će posljedice to po izraelsku državu i njene zvaničnike imati. To je sada najveći apsurd. Ali da li će se taj dan obeležavati kao dan sećanja na genocid u Srebrenici? Hoće i već se obeležava. Srbe niko nije pomenuo. Čemu onda rezolucija? Zato što se kaže međunarodni dan sećanja, ne, to nije čak ni međunarodni dan sećanja na genocid kao takav. Ne. Ili Međunarodni dan obeležavanja genocida. Ne. To je Međunarodni dan sećanja na genocid u Srebrenici i taj datum se kao takav u mnogim državama već obeležava. Pa čak i da se samo u Bosni i Hercegovini obeležava. Dakle, ova rezolucija kaže da
treba, ne znam, uneti učbenike, treba podsjećati, treba obeležavati. Da se u Srebrenici desilo ono što je rekao sud u Hagu, a desio se po toj presudi genocid. Srbija je tokom suđenja trebalo da brani suprotan stav. Srbija je tokom suđenja imala da iznese druge činjenice. Imala je priliku da se brani na tom sudu i nije se... Mislim, Srbija kao država niti je optužena, niti je osuđena, ali za kvalifikaciju tog zločina Srbija je mogla i imala priliku da ponudi drugačiju argumentaciju. Očigledno nije ponudila u toku suđenja drugačiju argumentaciju, presuda je takva kakva jeste. Možete da je priznajete, možete da je ne priznajete, ovom rezolucijom se kaže da je nedopustivo negirati tu presudu po kojoj je to kvalifikovano kao genocid. I sada, bojazni da bi se čak i takva jedna rezolucija o danu sećanja na genocid u Srebrenici mogla zloupotrebiti u političke svrhe u obračunu sa Republikom Srpskom, sa samom Srbijom, to je opravdano. A da je sama rezolucija po tekstu usmerena na Srbe i na kažnjavanje Srbije, nije, to niko nije rekao, a to što je Varhelj juče rekao da postoji individualna, nikako kolektivna krivina, naravno, to bi svako rekao. Dobro, ali upravo zar ne radi sada Srbija ono što vi Srbiji zamerate da nije radila tokom suđenja u Hagu, to je da se predupredi rezolucija i donošenje te rezolucije ako je to moguće. Da ne bismo kasnije imali problem koji ste rekli kao Srbija i Republika Srpska. Ono što je dobro, to su ovi amandmani recimo koje podnosi Crna Gora. Od kojih jedan odbijen, da. Pa sad odbijen, ne odbijen, to isto, znači odbija se ili prihvata većinom, pa sad kad obezbedite većinu prihvaćen je, kad ne obezbedite nije. Ali šta hoću da kažem, znači može da se interveniše u taj tekst ukoliko postoje bojazni, da se te bojazni otklone. To nije bez osnova, zaista nije. Dakle, niti je Srbija osuđena za genocid, niti su Srbi označeni bilo gde kao genocidni narod. O tome bi morala postojati također presuda Međunarodnog suda, a ta presuda kaže da Srbija za genocid nije kriva. Kriva je što ništa nije učinila da spreči. E sad, mi smo imali, još jednom ponavljam, priliku tokom suđenja. Zatim, to su iste priče, kao kako je oslobođen Gotovina. Pa šta smo mi ponudili? Šta smo mi ponudili od dokaza da taj čovjek ostane u zatvoru? I onda priče, to je politički sud, koliko god da je politički. Mora da se... A jeste politički? Pa jeste, naravno da jeste. To bar nije sporno. Naravno da jeste, nije sporno, jeste, ali je sud. I sada, ako niste imali dovoljno kapaciteta, dovoljno dokaza, dovoljno saveznika, također političkih, da tu bitku dobijete. Treba da ispaštamo narednih 100 godina zbog toga. Slušajte, neko u najmanju ruku bi neko ko je bio dužan da to obezbedi pre nego što nas je uvukao u te ratove. Razumete? Jer to se više od 2000 godina zna šta je potrebno da imate kad ulazite u ratove. Inače ćete ih izgubiti. Saveznike. E, ti saveznici vam i kasnije pomognu. Razumete? Naročito ako izgubite rat. Čekajte. Hteli ste da se umešate na samom početku. Da, pre svega, nije Bosna i Hercegovina taj politički entitet koji obeležava Srebrenicu kao genocid. Jedna njena polovina, to je Republika Srpska, institucionalna polovina, da kažem, populacijona polovina i Dejtonska polovina, ne obeležava. Dakle, nije Bosna i Hercegovina. Jeste možda Federacija Bosne i Hercegovine, ali Bosna i Hercegovina sigurno je po dva. Pa dobro, vi to vidite kao tragediju jednu. Da, da, apsolutno. Zašto? Zato što dolaze glasovi kao od Konakovića, na primjer, nešto je ministar spoljnih poslova, od nekih drugih, koji kažu, e sad iza ovoga idemo u ukidanje Republike Srpske, ratne reparacije, dakle sa vrlo zvaničnih mesta dobijamo. Sa druge strane, sam Zlatko Lagumdžija, koji je bio jedna vrsta instalacije visokog predstavnika
pa je kao fol ispred... Pa dobro, on je ambasador. Jeste, on je ambasador, ali nije to ni prvi put. Čak i Sven Alkalaj je po Biseri Turković postavljan bez saglasnosti Republike Srpske. Dakle, nije konsultovana Republika Srpska. Dakle, upravo rušenje karaktera same Bosne i Hercegovine, rušenje Dejtonskog sporazuma, potiče toga što se ne poštuje jedna polovina. Dakle, to je apsolutno i logički ne održavao. Sa druge strane... Pa samim tim... Ovo, vi ste u pravu, izvinite, od Šerifa Basijunija, znači taj međunarodni takozvani tribunal, on nije bio međunarodni u onom punom smislu te reči, jer je pripadao samo zapadnoj političkoj hemisferi. Da, zadržite mi se na rezoluciji. Dakle, hoćete da kažete da ako jedna država podnosi zahtev za izglasavanje neke rezolucije, ona mora to u celosti da uradi. Dakle, pošto nema srpskog entiteta u predlogu, jel tako, teksta, odnosno uopšte u predlogu rezolucije, smatrate da ta rezolucija uopšte šta nije validna, da ne treba da je uzmu u obzir. Tako je. Jel imamo mi mogućnost da to objasnimo? Jel imamo mi mogućnost da to, da vam kažem, nema šta da dokažemo, zna se ko čini i šta čini državu Bosnu i Hercegovinu. Vidite ovako, svetski pravosudni sistem bitno manjka u jednom aspektu. Vi ste u pravu donekle da je to bila odluka nekog suda. Međutim, znate kako, u pravosuđu svih zemalja pojedinačnih, a ne govorim znači o ovome, postoji takozvano pravo apelacije ili apelacioni sud. Mi ovdje nismo imali pravo apelacije. Ovo sad što se dešava u Generalnoj skupštini ili sutrašnji prekosutrašnji govor Aleksandra Vučića je u stvari ta apelacija. Hajde da rekonstruišemo. Zašto? Prvo da vidimo da li je to samo prekvalifikovan ratni zločin u genocid, što ja mislim da jeste, jer postoje mnogo eklatantni primjeri genocida, jer genocid je inače zločin koji ne zastareva. Bilo koji da uzmete iz 19. veka, ili uzmete Jasenovac, na primjer. Kako to nije dato, nego baš ovo. Dakle, kad se to upakuje... Pa dobro, znaš što pravna formulacija, objašnjavali smo to u programu, pravna formulacija ide od 48. genocida. Tako su to objasnili. Dobro, da, ali imate i neke druge primjere. Evo, jedan od sponzora za rezolucije, recimo sama Ruanda i tako dalje. Sa druge strane, to jednostavno... Šta je vama sporno u toj rezoluciji? Kada Nataša kaže, to je obeležavanje u rezoluciji... To nije genocid, to je ratni zločin. Ma ne možete vi to da kažete... Pa neće će Vučić, ali Vučić, to je ta instanca koju ja govorim da je sadašnja sednica... Pa kakva apelacija Generalna skupština Ujedinjenih nacija? Ne može biti nikakva apelacija za sud. Pa ste, vaša pozicija... Prosto ne može biti. Niste vi jedini koji imate takvu poziciju. Ima kod nas jedno 15% političkih elemenata koji tako više... Ja nisam politički element, nego politikolog. Vi ne možete na sednici Generalne skupštine Ujedinjenih nacija obarati sudsku presudu Međunarodnog suda. A možda i može. Pa ne može. Pa može, zato što postoji pravo apelacije. Znači, taj međunarodni sud je imao apelaciju. Kako pravo apelacije na Generalnoj skupštini? Pa nemojte, molim vas, govoriti da je apelacija sastanak Generalne skupštine. A što ste vi nervozni? Zašto dižete temperaturu? Pa zato što to jednostavno nije tačno. Pa niste vi u pravu. To nije genocid, o tome se radi. Ne pričamo mi o tome, nego da li je apelacija na Generalnoj skupštini, molim vas. Ne možete obarati sudske presude. Ni na jednom drugom organu osim na sud. Ne, pa šte, ja mogu da čutim. Ne, ali molim vas, ni jednu sudsku presudu ne možete obarati bilo gde drugde osim na sudu. Ja razumem da vi navijate za taj sud, ali činjenice govore drugačije. Ne, sad ćemo ovo istarati. Slušajte me pažljivo. Ni jednu presudu suda. Je li to genocid bio? Je li to bio genocid? Saslušajte me. Ni jednu presudu suda ne možete obarati. Ni na jednom drugom mestu osim na sudu. Ne može ni na kakvoj Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. I ne pokušavajte, preozbiljan ste čovek u preozbiljnim godinama, da menjate teze. Da vi mene pitate da li ja priznajem genocid. Ovo nije adekvatan način razgovora. Ovo je jedini način. To ne može da vam se pokuče. Možda u vašem civilizaciji organizacijskom kontekstu. Saslušajte me. Kod mene postoje samo argumenti. Ne, na sudu. Predsjednik Republike ne ide sutra ni na kakav sud, nego on ide na zasedanje Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. E to je sud savesti. Te on tamo ne može obarati, niti mu je to namera,
niti kao pravniku, to može da mu na pamet padne, to samo vama, ja to samo od vas čujem, da se presuda Međunarodnog suda može obarati bilo gde drugde osim na sudu. Dobro, čekajte, to nastavite. To sada, znači na to ćemo sada da stavimo tačku, jer on sutra ne ide ni na kakav sud i neće obarati presudu Međunarodnog suda. Šta je sporno u toj rezoluciji? U toj rezoluciji je sporno prvo zato što prekvalifikuje jedan događaj koji jeste ratni zločin, bukvalno. Oni hoće da ga prekvalifikuju u genocid. Ne, to o tome postoji presuda Međunarodnog suda. Što, ali to je, ok, to je tačno što kažete, ali odmah da kažem, postoji apelacioni sudovi u svakom nacionalnom... Na ovom sudu ne postoji apelacioni. Čekajte, Nataša. Nema, pa ne može... Pa čekajte. Ne, pa ne, čekajte. To je dovođenje građana u zabludu. Dobro, čekajte. Javnosti ove zemlje u zabludu. Ali netačno je, netačno je. Dobro. I ne znam šta vam je namera. Dobro, onda dovedite nju samo pa nek priče. Ne, ali šta je vaša namera? Zašto to govorite građanima i javnosti? Pa zato što je mnogo bitnije da li je to genocid ili ratni zločin, nego da li je jedan ad hoc sud, tako reći, od šerifa Basiunija koji je bio apsolutno antisrpski od prve presude u 19. To možete da govorite, ali da je sudska odluka nevažeća, da za tu sudsku presudu Međunarodnog suda postoje apelacija. To je politički sud. I da, to sve možete vi da kvalifikujete do preko sutra taj sud. A borimo se da osporimo to. Ali vi ne možete da osporite tu presudu i nemojte govoriti da je to moguće, jer time dovodite građane u zabludu. Dobro, ali da li baš zato treba insistirati na tome da ta rezolucija ne bude doneta? Ako konstatujete sve isto... Dakle, da je politički sud, da možemo da se sporimo oko toga da li je bio genocid ili nije, odnosno da se slažemo ili ne slažemo sa presudom, da li baš iz tog razloga treba da sporimo i da mi kao Srbi i predstavnici srpskog naroda koji idu u Ujedinjene nacije treba da spore uopšte donošenje takve rezolucije? Sadržaj rezolucije može da se spori. Pa dobro. Značaj tog datuma za deo država ili jedan entitet u Bosni, to ne može da se spori. Ali to niko ni ne spori. E, saslušajte. A čemu znači, onda rezolucija nam je na nivou Ujedinjenih nacija? Pa to su podneli, znamo ko je to podneo, Nemačka i Ruanda, da ironija bude veća, to su baš Nemačka i baš Ruanda. Zato je pitan. Sve je to problem, ali... Ono što ne može da se spori je presuda Međunarodnog suda. Ali niko to ne stavlja... Ne, Jovana. I niko od nas ne može da kaže ja tu presudu ne priznajem. Ta presuda je takođe rekla da Srbija kao država nema odgovornost za genocid. Razumete? Pa dobro, ali šta vam je sporno onda da se lobira da se ta... Rezolucija ne donese. Zamislite sada da entitet u Bosni i Hercegovini kaže pa mi ne priznajemo deo te presude. Mi smatramo da je Srbija kriva. I mi ćemo kažemo, a ko vas pita? Evo ima međunarodna presuda u kojoj piše Srbija nije kriva za genocid. I sada to, ja pretpostavljam da postoji mnogo građana u Bosni i Hercegovini kojima se taj deo te presude ne dopada. Ma dobro, ali i oni i mogu to me uopšte kažu, ne zanima. Mene zanima zašto rezolucija u ovom momentu. I taj momentu. Deo građana, kada bi rekao da su Srbi genocidan narod, i javno to kaže, mi bismo mogli tu osobu da pozovemo na odgovornost i kažemo na osnovu čega vi to govorite. Dobro, na osnovu čega vi to govorite. Suda, jasno je. E pa i mi moramo da poštujemo, svako mora da poštuje. Sviđalo se to nama i ne sviđalo. Pitate li mene da li mi se to sviđa? Pa uopšte mi se ne sviđa. Ali kao neko ko se zalaže za vladavinu prava, ja moram da prihvatim i kad se ne slažem. Razumete li? Ma razumem vas, pa prihvatili smo svi. Doneseno u Skupštini 2010. Jeste. Sve smo uradili. Jeste. Čemu rezolucija? Ja vas to pitam. E sada, ja ne znam čemu... Dokle je to pocrtavanje? Ja ne znam čemu ta rezolucija, osim što čitam ono što piše, a piše da ti ljudi hoće da se tog dana u julu
obeležava dan sećanja na genocid u Srebrenici. Pa neko obeležavaju. Ali oni hoće da se uz to stavi u udžbenike podsjetnik da je reč o genocidu, da se kažnjava, da se kažnjava negacija. Pa oni su našli to mesto. Pa čekajte, pa ja sve razumem. I sada mi možemo slobodno da polemišemo, a da ne govorimo o procedurama. Proceduralno kako je to urađeno, to je najspornije. Međutim, pa znamo, sve je naopako, Nataša. Dobro, dobro, sve je naopako, Jovana, ali drugi rade ono što misle da mogu da rade. Pitanje za nas je, radimo li mi dovoljno da to sprečimo, odnosno imamo li dovoljno jake saveznike i dovoljan broj glasova da to nadglasamo. Ali do sad mi se učinilo u malopređašnjem izlaganju da vam ništa nije bilo sporno vezano za donošenje te rezolucije, jer je to samo podnošenje zahteva za obeležavanje dana sećanja. Dakle, pet puta ste to rekli. I za to je potrebna rezolucija, rezolucija... Ali sad mi kažete da je sve sporno od procedura, od toga šta oni traže, zašto to žele. O tome može da se debatuje. Pa znamo, onda nam je sporna rezolucija. Ne. O tome može da se debatuje. Ali da bismo to sprečili, znači nama treba uverljiva argumentacija, treba i dokaze su kršene procedure kako u samoj Bosni i Hercegovini, tako i procedure u Bosni i Hercegovini je očigledno da je. Ali saslušajte sad. Ali umjesto da mi pričamo o tome, umjesto, znam da se na tome radi, aktivno se radi na tome da se broj država koje će biti uzdržane ili neće podržati tu rezoluciju nabavi. Tako se to radi. Ako hoćete nešto da sprečite, to se tako radi. Da li ćemo na kraju uspeti, nećemo uspeti, nije bitno. Bitno je da smo se mi časno tu za neke stavove definisane u ovoj zemlji borili. Zato što nam je to sporno. Saslušajte, sporno je sve osim onoga u čemu se u Srbiji polemike vode. A vodi se polemika o tome da li su Srbi genocidni narod. Ko je to rekao? To niko niti ima u međunarodnoj presudi. Onaj ko to bude tvrdio, možete da ga izložite sudskoj odgovornosti za to što govori neistine. Dakle, Srbija nije odgovorna za genocid. Odgovorna je, kaže se u presudi, što nije dovoljno učinila da spreči. Ali nismo genocidni narod, Bogu hvala. I ja sad ne znam otkud ta polemika da Varhelji juče govori mi smo za kolektivnu krivicu. Pa slušajte, ja u onom tekstu to nisam vidjela, ali mnogo iskusniji pravnici i političari mogu i u onakvom tekstu da nađu opasnost. Ako je vide za neke kasnije potencijalne političke pritiske ili tvrdnje, o kojima se najviše i priča. Saslušajte, u tom slučaju je potrebno intervenisati u tekst, ali ne u deo gde se negira genocid. Dobro, sad sačekajte. Izvolite. Pa šta da kažem, znate šta, malo pre rekoh ja kao nekadašnji euroentuzijast, pa da kažem na neki način. I sada, prvo ovakav ton, prosto nije evropski, zato što on kompromituje i onako kod nas, rekao bih, poremećenu ravnotežu između onih koji su zajedno. Ne morate ni tako da mi gledate, prosto to je činjenica jednostavno. Mislim, pričamo opušteno. Vi imate u kontekstu ovog razgovora krajnje logična pitanja. Znači, kroz niz nepoštovanja logičnih procedura, pravnih procedura, političkih procedura, dolazi se do jednog predloga rezolucije koji zaista možda bude fatalan po Srbiju. Mi ne smemo da budemo naivni, da verujemo da će to proći. Znate kako, mi smo verovali da će biti ona teza prvo standardi za Kosovo, pa status. Pa ako na jednom 2008. godina oni donose status, a uopšte nisu uvažili standarde. Isto sada ovo što je radila Dora Bakojani. Dakle, hvali demokratiju na Kosovu. Objasnite mi šta je u toj rezoluciji potencijalno fatalno po Srbiju i srpski narod. Zato što se pokazalo kao i do sada da svi oni koji su politički neprijatelji ove zemlje ili koji su izlobirani ili iz bilo kog trećeg razloga, nisu to svi naravno u svetu, da koriste tu rezoluciju kao osnovu da pokrenu apsolutno progon srpskog naroda i Srbije, a pre svega, da kažem, ukidanje Republike Srpske. To je sasvim jasno i to su rekli njihovi politički, što oni kažu, čimbenici. Dakle, eto, Konaković, na primjer. Da. Vidite ovako. Kažete. Ova međunarodna presuda koja je kvalifikovala zločin u Srebrenici kao genocid
je mnogo bolji instrument za negiranje postojanja Republike Srpske kad bih ja bila u cipelama neprijatelja koje vi pominjete. Oni imaju mnogo jači argument u rukama godinama unazad. Neobavezujuća rezolucija Generalne skupštine Ujedinjenih nacija nije instrument pomoću kog se može negirati Dejtonska odredba o postojanju Republike ili osnivanju Republike Srpske pravu srpskog naroda da se organizuju taj entitet. Kao jedna od anomalija tog tipa jeste i postavljanje samoga ovoga Kristijana Šmita za visokog predstavnika koji je to postao, da kažem, bez legalne osnove, uključujući Savet bezbednosti. Sa druge strane, znate kako, 45. godine je bilo jako puno suđenja protiv ljudi, neki su osuđeni na smrt, moja majka osuđena na 15 godina robije, odležala je 5 inače, pa su svi rehabilitovani sada. Znači, moguća je revizija sudske presude, eto, ništa drugo nema. Samo za kraj hoću ovo da kažem, dakle, Vlada Republike Srpske je uz 31. izveštaj Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija dostavila i zaključke Međunarodne komisije za istraživanje stradanja svih naroda u Srebreničkoj regiji u periodu od 1992. do 1995. godine, u kojoj je nakon temeljne istrage utvrđeno da su ubistva u Srebrenici 1995. godine bila ratni zločin, ali da se nije dogodio niti pojedinačni zločin genocida, niti genocid uopšte. Reč je o poglavlju 11. izveštaja Međunarodne komisije za istraživanje stradanja svih naroda u Srebreničkoj regiji u periodu 1992. do 1995. Izveštaj je sastavljen na osnovu naučne metodologije od eminentnih stručnjaka svetskog ranga i svojih oblasti sa prestižnih univerziteta i instituta na čelu sa izraelskim istoričarem Gideonom Grajfom, koji je profesor na Univerzitetu u Teksasu i jedan od vodećih istraživača holokausta u svetu, dok su ostali članovi komisije bili istaknuti akademici iz Amerike, Japana, Australije, Nigerije, Italije, Srbije i Nemačke. To je saopšteno iz Vlade Republike Srpske i u tom izveštaju je navedeno da je zločin u Srebrenici 1995. godine usledio nakon etničkog čišćenja te regije od muslimansko-bošnjačke vojske u kojem su na stotine srpske dece, žene i staraca namerno mučene i ubijane. Srpski narod je doživao strašne zločine na ovom području, što je potpuno zanemareno, već postoje namere da se prikaže da su bošnjačke žrtve u Srebrenici jedine žrtve i to se navodi u izveštaju. Kako vi taj izveštaj vidite? Ja se potpuno slažem sa svim time na osnovu onog što sam ja videla, čitala i proučavala. Svaka od tih tvrdnji tog izveštaja je tačna. Međutim, to ne menja realnost postojanja ove presude. Još jednom kažem, sviđalo se to nama ili ne. Zašto u to vreme nije urađeno više da ta presuda drugačije izgleda, zašto ovakvi eksperti nisu pozivani da kažu svoje mišljenje? Pa dobro, nisu, ali evo sad... Ne može, nisu taj koji to nije obezbedio, trebao je da odgovara zato što je sadržaj presude Međunarodnog suda takav. I sada vam kažem još jednom, pošto je ta međunarodna presuda takva, mi sada samo možemo da intervenišemo u tekst ove rezolucije, da se u tom tekstu ne nađe nešto zbog čega bi za 5 ili 10 godina neko mogao da kaže, čekajte ljudi, gde ste vi bili kad je ovo pisano? Pa, ili da intervenišemo na temu rezolucije uopšte. Sad treba pitati one koji su naši vrhunski pravnici, zbog čega nisu plaćeni, ili možda jesu, ne znam, najveći eksperti na ovom svetu za pitanja genocida, da u toku suđenja koje je bilo kažu ovakve stvari. Šta sad vredi govoriti ovakve stvari čak i da su sve tačne? A nije to zastareo? Šta nije zastareo? Ovo sad što je ona pročitala. Pa protiv koga bismo sad mogli nekog da tužimo? Obaranja ove presude nema, to vam je jasno. A nije, dakle, to nije tačno. To je ja sad tačno. Dao primjer apelacije. Nema apelacije na Međunarodnom sudu, to je što je. Pa zašto? Zato što ona politički utemeljena. Ali ta to presuda. Je tako. Ja vam ali, opet kažem, znate nemojte. Šta, mnoge su nepravde takve. Nas su bombardovali 99. I kažemo nepravda. Pa sad vi kažete, to je tako, bombardovali su na šta možemo što da mi, radimo. Mogli smo da tužimo, jesmo tužili mi neko. Pa dobro, vidjet ćemo šta ćemo. Pa nemojte govoriti, znači, to su netačne stvari. Ne, znate o čemu se ovdje svet radi samo? Svet način, ali ostavljam vam prostora da uz adekvatne saveznike i uz one instrumente koje imate
učinite nešto bolje i drugačije nego što ste, pa imate ovo za posledicu. Je li odgovarao neko u ovoj zemlji što nije učinjeno dovoljno da ova presuda Međunarodnog suda izgleda drugačije? Pa nije. Da jeste, možda bi neki sledeći razmislio o tome. U kakve ratove uvodi zemlju, kako bira saveznike? Između istine i pravnog formalizma postoji čitav okean, da tako kažem, u procepu. Dakle, ja razumem sa pravnog formalističkog stanovišta, vi ste donekle samo u pravu, ali ja i dalje insistiram da preko jednoga suda uvek postoji apelaciona mogućnost. Ali ovde je nema. I vi zato to što znate. Je politički utemeljen, isključeno. Ali vi to znate da je nema. I to ne možete da ispravite generalno iskušće. Pa sad se politički borimo da dođe do te apelacije. Ne može da dođe, ne borimo. A zašto ne može? Ček, pa zato što su stvar, nisam ja postavila međunarodno pravni sistem, ja vam govorim da ne dovodite u zabludu građane, da je to moguće, jer u postojećem međunarodno pravnom sistemu to nije moguće, ne zato što neko mrzi Srbe ili zato što smo mi kao Srbi nesposobni da se branimo. Nemojte zanemarivati taj motiv. Nego zato što toga nema, ni za koga drugog nema. Nema i nemojte govoriti građanima i podizati očekivanja da to formalno, pravno na nekoj instanciji višoj može da se ispravi. Ja uopšte ne podižem očekivanja, zbog toga ja ovako reagujem jer ne mogu da verujem zašto to radi. To je jednak, rekao bih, kripto-antisrpska propaganda. Ja mogu s vama i da se složim oko toga, ali to ne menja ovu činjenicu. Ste primetili da ja mnogo manje vokabulara koristim u ovom razgovoru zato što su moje činjenice prosto evidentne. Ovo vam nije bila činjenica znači, i zbog toga ovako ne možete vi krađu automobila da prekvalifikujete ubistvo. Eto, to je to. A to se ali ako sud to uradi, odličan vam je primer, ali ako sud to uradi, to znači da vi i vaš advokat tokom suđenja niste dokazali tog suđenja, ali šta ako sad bude sljedeće suđenje? Nema drugog koliko puta, nemojte, molim vas, zato što je taj a kako bilo rehabilitacije postane? Kako bilo rehabilitacije recimo 2010. Bilo godine bilo je zato što su streljali koji su ljude streljani bez suda 45. hapšeni. Streljali su ljude bez suda, bez prava na odbranu, kršeći procedure, bez izvođenih dokaza. Oni su proceduralno, a ne suštinski rehabilitovani i oslobođeni. Niko nije dokazivao da su ti ljudi krivi ili nisu krivi, nego da li su ispoštovane tadašnje važeće procedure, a nisu. Jer su Dražu prvo streljali, pa je tek onda stigla presuda naknadno. Dakle, i takvih to osuđivanja je bilo koliko volite. I po tom osnovu su rehabilitovani, a ne po osnovu jesu krivi, nisu krivi. U okviru pravnog sistema uvijek postoji mogućnost apelacije i neće biti, da tako kažem, prvi put da jedna viša instanca koja se više temelji na činjenicama o kojima Jovana govorila o zločinu genocida koji je počinjen nad srpskim narodom u okolini Srebrenice. Zašto on nije izabran kao slučaj? Pa zato što je srpski. Srpske žrtve. Zašto nije Sarajevo, gdje je također Gideon Grajf utvrdio 3500 žrtava koje se uklapaju, nažalost, u kriterijum genocida, ubijana deca. Vi shvatate da ovaj sto nije forum za tu raspravu, možemo da pričamo radi priče. A nije ni vaš forum da idete pravnim formalizmom. Ne, nego kako? Pa evo, pa što sve što priče. To je taj sud rekao i to je sakrosanktno za uvijek. Pa ne Biblija nije sakrosanktno. Ja sada mogu da zamislim recimo neku majku Srebrenice koja kaže taj deo rezolucije te protiv koje ste i vi, koji kaže da Srbija nije odgovorna za genocid. Meni ne odgovara. Ja mislim da jeste. Vidite, koliko god ona veruje u to što tvrdi, koliko god vi verujete u ovo što tvrdite, ja mogu da se složim sa time. Čak i taj sud nije bio jedinstven, i to da znate. I to je tačno, ali imao većinu. Nego preglasavao. Tako je, ali je bila većina. A to je formalizam, pa upravo za to ja kažem da je formalizam. Ali to je svet u kom živimo. To nam je bilo na raspolaganju. Menjamo svet. Svi potencijali nisu dovoljno iskorišćeni. Nije dato dovoljno argumentacije. Ali mislim da se istorija završava na tom sudu i na toj godini. Ne. Za taj slučaj, da. Evo sutra, preko sutra u Generalnoj skupštini počinje nova epizoda isto. Ali to neće negirati ovu presudu. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vam na razgovoru. Da. Pa, alo, nada treba da postoji.
Nema nade u pogrešnom smeru i na pogrešnom mestu, mislim, to nije, to je lažna nada i ne treba to davati građanima Republike Srbije, nisu zaslužili tolike više obmane i laži. Istina nikad nije lažna nada, a Srbije na pozicijama istine, a ne na obmanama laži. Hvala vam mnogo na gostovanju. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.